Veliki šef poslao je pismo za drugarima i obavestio ih da je došao trenutak da započnu još jednu anketu. Ove nedelje vođa je Mišel Gvozdenović i on je pročitao pismo. Dragi zadrugari, sada kada se poznajete svi dobro, birat ćete zadrugare koji su vas najviše razočarali. Birat ćete tri osobe koje su vas najviše razočarale od ulaska u zadrugu pa do danas. Važno je da navedete zbog kojih situacija su vas te tri osobe najviše razočarale. Za sebe ne možete glasati. Pozdrav veliki šef, glasilo je pismo.